početak tvoje karijere bio seniorski, bio u Čačku, prva utakmica prijateljska ove sezone, sada ovih priprema igra se tamo, koliko dugo nisi igrao u hali i da li si se želeo? Jesam, iskreno, i jako mi je drago što će se ova prva naša utakmica igrati u Čačku, jer Čačak kao grad je to zaslužio. Čačak je mnogo dao našoj košarci i nadam se odnosno siguran sam da će hala u Čačku biti puna i da ćemo pružiti jednu lepu predstavu. Odlazak u Japan, mnogi su svi očekivali ili Partizan ili neki evropski tim. Partizan se mnogo kasno javio, ja sam tad već završio, dogovorio sve sa Japanoma i da je ranije prednost bi dobili neke druge ekipe s koje sam imao pregovore, tako da Japan iz prostog razloga što mi treba nešto novo, nešto da promenim posle svega što mi se desilo, neki svež početak, tako da mislim da će rad sa Lukom i ta sredina da će mi pomoći da se vratim na nivo na kojem želim da budem. I za kraj tvoje očekivanja pred ovo svetsko prvenstvo? Po očekivanja imamo ambiciju da osvojimo jednu od medalja, neće biti lako, mislim da prevashodno treba budemo fokusirani na stvaranje te neke hemije, da to ne bude samo fraza, nego da svi damo sve od sebe, da budemo u funkciji tima i da se ode na svetsko prvenstvo 100% zdravi i spremni za te ciljeve koje imamo. Ja sam srećan kad god dođem ovde zato što i bez te reprezentacije jako poneku obožavam. Ja sam ovde odrastao, volim da provodim vreme, nažalost uz klubske obaveze koje su se zadesile ovih par godina nisam imao vremena da dolazim, ali najvažnije je da i kroz tu reprezentaciju imam priliku da budem ovde i nešto što sam ja nekad radio, uzimao autograme od starijih igrača, sad eto ta dečica dolazi i uzima od nas, od mene, to je lepa stvar. Što se tiče sa igrača, naravno pokaže šta god žele, ali nemamo baš ni puno vremena da obilazimo u odnosu na broj treninga i svega. Sad mi je istekla pozajmica vezano za Trento iz Italije, to što smo pravili neki aneks i imam još godinu dana važećeg ugovora sa Zvezdom, tako da bi trebalo tu da se vrati. Napredujem iz dana u dan ovde sa njima uz savete njihove. Napreduje. Jednostavno, sam trening sa ovim igračima je dodatni napredak, jer ja nikad nisam bio u takvom okruženju takvih vrstnih košarkaša kao što su oni. Sad mi pomažu na toj playmakerskoj poziciji. Ne mu kažem da je to moja prirodna pozicija, u Varezu sam igrao dvojku. Na toj poziciji beka sam bio, ali svakako da mi treba to unapređivanje na poziciji playmakera i svestan sam toga da što više nadograđujem svoje košarkaške elemente, da ću biti bolji košarkaš i to je to. A prva pripremna utakmica ove godine igra se u tvom rodnom gradu protiv Borca. Jedva čekaš i kako će biti osjećaj izaći u dresu reprezentacije? Pa naravno, sad se naježi. Pa velika je čast, naravno. Mislim, za ovo se boriš ceo život i još kad saznaš da će reprezentacija doći u tvoj rodni grad, a ja sam odrastao u Čačku, igrao iz Čačka, otišao, nisam odlazio iz Beograda u inostranstvo, nego iz Čačka odlazio u Varez, tako je bilo, takav sam put izabrao i stvarno su pomešane osjećanja, jer Borac je jedina ekipa u državi koju nosim u srcu i to je to, Čačak grad, naravno. Ponosim se time i jedva čekam, bit će atmosfera, Čačani uvek prave dobru atmosferu i bit će atmosfera vrhunska, već nema karata, tako da ne sumnjam da će biti sjajno.